svima! Danas pravimo hladnu salatu sa makaronama. Za ovaj recept vam je potrebno 500 g makarona. Mi volimo sa ovim sitnim makaronama da pravimo. Treba vam so, origano, 400 g majoneza i kiseli krastavci. Ovo je postna varijanta, ali vi ako hoćete možete da dodate neki parizer, šunku. Makarone su skuvane i ohlađene pod mlazom hladne vode. Sada ćemo sve to da pomešamo. Evo, nakon dobrog mešanja, jelo je spremno, samo još preostaje da se malo ohladi. Može i sad odmah da se jede, ali mnogo je lepše kada je hladno. I to je to, makarone su spremne. Ako vam se svideo ovaj recept, lajkujte, pišite u komentarima i vidimo se sljedeći put. Prijatno!